Gledate Eden na Eden, ovozmoženo od Golden Art, dom, ne samo stan. Pisao sam to u Fajrontu u Sarajevu, kad smo kao klinci dobili tu mogućnost, pa ajde, možemo slobodno reći čast, da sviramo kao predrupa Bijelom dugmetu. Vrf. Koji su tad bili, jel, najveći bend u bivšoj Jugi. I uopšte, mi smo mislili sad kad mi izađemo i počnemo njima svima, kako mi sviramo, potpuno smo zaboravili da ti kad izlaziš kao predrupa nekom velikom bendu, da te publika mrzi, jel čeka da pa ti normalno, sviđa. Pa normalno, da. Koji se ovi je? Ko su ovi? Daj, zovi Bebeka. Da. Zovi Bebeka. A plus što je to bilo ono vrijeme kada taj čitav ritual nije poštovao predrupe uopšte. Danas je to drugčije, danas je festival na velikim festivalima i na malim festivalima. Svaka grupa ima tretman, bez obzira da li je headliner. I tonska proba se znaje koji što kada je. Na nama su vježbali. Super. Na nama su vježbali. I znam da je publika vrištala, psovala, bacala, gađala nas. Bio sam u depresiji. Pa normalno, rečemo. Ja sam bio četvrti gimnazije, bio sam u depresiji i Boga mi, ono, ne znam ni šta me spaslo. Ja, spaslo me to što je u tom momentu došao poziv za Nadrealiste i onda sam konto, ajde, ako ne budem onaj muzičar, biću zajebant na televiziji. Da. I to mi, ali to je baš očajan koncert bio. To je najgore što nam se desilo.